Kosovo je Srbija i Kosovo će ostati Srbija. I ova situacija trajaće tačno onoliko koliko bude trajala ova nelegalna okupacija Kosova i Metohije. Nelegalna zato što je do nje došlo zloupotrebom Ujedinjenih nacija i rezolucije 1244 Saveta bezbednosti koja predviđa prisustvo bezbednosnih snaga Ujedinjenih nacija. Međutim, te su snage uzurpirale ovlašćenje Ujedinjenih nacija, dozvolile dalje divljanje albanskih terorista, hiljade Srba i drugih nealbanskih stanovnika Kosova su ubijeni i oteti, desetine hiljada srpskih kuća je zapaljeno, više od 100 crkava je srušeno i zapaljeno, sve pod okriljem međunarodnih snaga koje su bile došle da garantuju svima bezbednost. I danas, posle ovih karikaturalnih izbora, ti vajni srpski poslanici dolaze avionom iz Beograda da vrše svoju funkciju poslanika i pod vojnom pratnjom ulaze u taj takozvani parlament. To će stanje trajati koliko bude trajala okupacija. To je stanje trajalo i pod turskom okupacijom čitavih 500 godina. Ova neće moći toliko da traje, ali onog trenutka kad se ona završi, Kosovo će opet biti potpuno pod srpskom kontrolom. A nije reč samo o Kosovu, već i o Srbiji, jer će i Srbijom ponovo i uskoro upravljati patriote, ali će patriote upravljati i drugim zemljama umjesto ove šeme novog kolonijalizma i postavljanja raznih marionetskih vlada.